da možete da budete neko drugi ko biste bili? Moj drug Sala iz Bečića, koji me naučio da se zimi kupam u hladnom Jadranu i koji me naučio kako se zaista uživa u prirodi. Vaš najveći strah? Definitivno strah od letenja avionom. To je s jedne strane jedan potpuni gubitak kontrole, jedna nemoć i odatle potiču i svi ostali moji strahovi. Vaš heroj u stvarnom životu? Julian Assange, osnivač Wikileaksa, čovek koji je žrtvovao svoju slobodu da bi nam ukazao na neslobodu sveta u kome trenutno živimo. Za kojim talentom žudite? Jako bih volela da znam dobro da plivam, da plivam jako dobro kraul, da bih mogla da zimi preplivam od Bečića do Svetog Nikole. Opišite trenutno stanje uma. Vratila sam se s mora pre nedelju dana, tako da nije loše, ali ne znam kako će biti za neko vreme kad se naviknem na gradski život. Ja sam Maja Pelević i ovo je moj autoportret. Maja Pelević je stupila na scenu ovdašnjih i pozorišta u regionu kao jedna od najtalentovanijih, a zatim i kao jedna od najznačajnijih dramskih spisateljica. Od studentskih dana i prvih dana profesionalne karijere, Maja Pelević je osvajala nagrade i pohvale publike i kritike. Napisala je između ostalih komade Ler, Beograd Berlin, Pomorandžina Kora, Ja ili neko drugi, Možda smo mi, Mickey Mouse. Iza nje su autorski projekti, Oni žive, Sloboda je najskuplja kapitalistička reč, Bollywood. Jedan je od osnivača sajta za promociju savremene srpske drame, bila je urednik časopisa Scena, dramaturg Narodnog pozorišta u Beogradu, pokretač Filozofskog teatra u Beogradu i jedan od scenarista serije Jutro će promeniti sve, koja je postigla izuzetan uspeh i privukla novu generaciju gledalaca RTS-a. Dobitnica je nagrade Slobodan Selenić, Borislav Mihajlović Mihiz, nagrade konkursa Sterinog pozorja za originalni dramski tekst i Sterine nagrade za najbolju dramu. U dramskom opusu Maje Pelević ne postoje ustaljene forme, već stalno pomeranje granica i preispitivanje žanrova, sobstvenih tekstova, preispitivanje identiteta i toga šta je istina, a šta laž, šta je iluzija, a šta realnost. Maja Pelević je otvorena za različite pozorišne eksperimente, čak i one koji podrazumevaju da se učlani u 7 političkih partija kako bi pokazala uticaj politike na pozorište. Spremna je i da od puta u Severnu Koreju napravi predstavu. Svaka njena aktivnost ispunjena je postavljanjem pitanja, izoštravanjem svih mana današnje egzistencije i raskrinkavanjem čovekovih slabosti. Maja, odlučili ste da vaš prvi gost u rubrici Ko sam ja bude dramaturg Filip Vujošević. Zbog čega? Pa, Filip je jedan od mojih najbližih i najstarijih prijatelja, posebno kad je u pitanju pozorište i rad u pozorištu. Filip i ja se znamo već koliko? 16. Evo, on je izračunao 16 godina i negde je bio tu, mislim, ja sam bila tu u njegovim početcima, on je bio tu u mojim početcima, to je sve bilo u novoj drami koju je Miloš Krečković osnovao u Narodnom pozorištu u Beogradu da podstakne mlade autore da se afirmišu i da krenu da pišu. Tu smo se našli Filip, Minja Bogavac, Milan Marković, ali to je tako? Da, da. Ti i ja. Tako je. I tako je to počelo, eto, tako da nekako logično. Filipe, to je bio vaš prvi susret sa Majom. Jeste li se možda pre toga viđali na Fakultetu dramskih umetnosti? Jeste li čuli za nju? I zapravo, kada ste upoznali, šta ste pomislili? Ne, upoznali smo se godinu dana pre početaka u novoj drami na nekoj predstavi u Centru za kulturnu dekontaminaciju. Prvi utisci nisu bili baš sjajni, obostrano. To smo saznali. Zašto? Niti sam ja njoj bio simpatičan, niti ona meni bio... Ja se toga ne sećam. Dobro, ja se sećam. I ne sećam se da si mi bio nesimpatičan. Pričat ću ti posle. Jesam. Posle smo se sreli, da, čuo sam za Maju Pelević. Maja Pelević je u to vreme bila jedna nadrndana klinka koju si prvo morao da upoznaš da bi je zavoleo. Kada smo počeli da sarađujemo u okviru
u okviru nove drame. Eto, ja sam dobio jednog prijatelja za ceo život, veoma bliskog i priliku da povremeno boravim u društvu jednog vrhunskog umetnika. U kom trenutku ste odlučili da želite da budete dramski pisac? Je li to bilo u srednjoj školi ili kako ste zapravo stigli na fakultet? To je jedna smešna priča. Ja sam u stvari htela da budem glumica, što sam, nažalost, i ostvarila u svojim poznim godinama. Tu svoju frustraciju sam konačno izbacila. Ja sam išla u školu koju su držali Slobodan Beštić i Irina Gilić u školi Igrici u Jevremovoj, što je Ljubica Beljanski otvorila. I ja sam naravno htela da budem glumica i u nekom momentu, to se zvalo kao nešto dramske komunikacije, smo imali neki zadatak da napravimo svoj neki kao svet, nešto je Mali princ bio tema i ja sam tu nešto, otkud znam, se zatvorila neku sobu i smislila neki scenarij, ne znam ja šta, kako će to izgleda. Ja sam glumila to kao Malog princa. I onda je meni Irina Gilić rekla, pa ja moram nešto da ti kažem, ovo za glumu baš nisam sigurna, ali kao ti, ja mislim da ćeš ti da studiraš dramaturgiju. Ja sam tad bila sedmi osnovne. Sam rekao, dramaturgiju, Bože, sačuje, kao ne pada mi napad, ću da ne glumice. Iako sam ja već pisala tada, ali to meni onako bilo degradirajući, šta ću ja sad da budem tu neka dramaturg. To čak i zvuči onako neki link i bez veze. I ne mogu se setim kad je bio taj trenutak, ali negde, da, u početkom srednje škole sam shvatila, ok, ovo s glumom izgleda ne ide. Nisam ja mogla, sećam se da smetalo mi je to da sad meni reditelj nešto govori šta da radim i tako. I mislim da sam u Dadovu sori presekla i rekla, ok, ja ću ipak na dramaturgiju. Tako je to bilo. Ili možete da kažete ko je u tom periodu vašeg fakulteta najviše uticao na vas? Da li su to bili neki profesori, pisci? Kako ste se formirali kao dramska spisateljica? Pa moram da priznam da je Biljana Srbljanović imala veliki uticaj na mene na tim prvim godinama studija i dosta mi je pomogla jer sam ja u stvari htela da negde me od samih početaka me jako zanimalo da se bavim tom nekom, ajde da kažemo, više performansom nego pozorištem. I onda mi je ona na prvoj godini da sam ja bila u nekom potpunom rastrojstvu jer sam tela da nisam znala da li ja u stvari uopšte želim za mojim pisanjem ili da to bude nešto što bi bio performans pre. I ona me poslala na neku radionicu montaž stroja jer je videla da to moje pisanje više liči na to jer nikad me nije realistička drama zanimala. To mi je bilo sve dosadno. I negde me jeste odredila jer sam ja nakon toga otišla, uzela sam godinu na pauzu, što je bilo super na kraju jer sam otišla u Njujork na neko usavršavanje kod Richarda Schecknera i stvarno jesam prošla tu neku edukaciju iz performansa, da bi kasnije u stvari to imalo negde dosta veliki uticaj na moje kasnije stvaralaštvo. To je jedna stvar, a druga je profesorka Sanja Jovićević koja me povezala s teorijom koja hoda, s kojom sam ja radila opet u tom nekom ranom periodu. I to je na mene imalo i tekako uticaj jer je negde spojilo tu teoriju, filozofiju i pisanje. A treća osoba je definitivno Miloš Krečković koji je osnovao Novu dramu, koji nas je sve povezao i to je bilo negde pred kraj fakulteta ili sam kraj fakulteta, kad smo svi bili izgubljeni slučajevi koji ne znamo šta ćemo sami sa sobom, sa ovom diplomom. Tako da je to u stvari to. Vi ste već na početku rada osvajali nagrade. Jel možete da definišete koji vas je komad u tom periodu vašeg stvaralaštva odredio? Pomorančina kora, to je kao... Ja sam stvarno mislila da će to biti to i kao, okej, ovo sam sad napisala, sad se ovo dogodilo i... Pa tako je neko, ja mislim da nikad više nisam imala takav komercijalni uspeh kao s tom dramom, svi dan danas igra. Lutko moja, ti moraš da, ajme ga, moraš da slediš neki put, razumiješ? Znači, kako da ga, ajmo ovako. Aj ti prvo mora meni ono, znaš, kao mora da mi veruješ, jer ej, ja sam priča, ja sam hej, ja sam brand, ja sam ooo. Znači, ajmo ovako, postoje da neke stvari koje ti mora da odradiš, zato što tebi, ono, biološki sat, čuka. Čuka. Pomorandžina kora je definitivno taj moment u kome prosto Maja došla na scenu. Međutim, meni su interesantnije one kasnije faze Majinog rada kada je krenula da eksperimentiše i sa drugim pozicijama u stvaranju pozorišne predstave. Prvo tu mislim na projekat Oni žive,
koji je meni možda i najdraži Majin ili jedan od najdražih dela koje ona stvorila. Ono što je takođe zanimljivo za Maju je da ona malo control freak. I otud ide sad ta potreba i da se režira, i da se glumi, i da se piše. I u tom smislu je zanimljiv taj njen razvoj kao reditelja. Jasno je bilo da ćeš ti u jednom momentu početi da režiraš i svoje tuđe komade. I sad, kako je do toga došlo? I da li misliš da te možda domaći reditelji malo preziru zbog toga što sad sve režiraš? Sve, pogotovo ovi stari muški, 50-godišnji. Da li misliš da je realno da te ne preziru? I da li uopšte nekad razmišljaš o tome? Pa prvo ti kažem ne, zato što šta sam ja režirala? Nisam puno. Režirala sam ove autorske projekte koje oni ne bi u životu radili, jer je to stvarno muka. A onda sam radila Bollywood koji na kraju niko nije hteo da režira. Mislim, na kraju su me ispalili razni reditelji, zato sam ga režirala. I dobro, sad ću da režiram tvoj komad. To je isto jedan novi moment. Filip me zvao da radim njegov novi komad Šumadije u Šabačkom pozorištu i to jedva čekam. Ali šta ja znam, meni je režija stvarno došla, mislim, meni je uvek mnogo zanimljiviji bio rad na autorskim projektima, gde kao zaista to moje kontrol frikaštvo može dođe da izraže da imam kontrolu nad svim segmentima od režije preko glume i dramaturgije i svega. I generalno mi je zabavno, Olga i ja kad smo radili zajedno, mislim i Milan i ja prvo kad smo radili Oni žive, pa Olga i ja Koreju s kojim smo dosta proputovali, nama je glavni cilj bio, ok, kad već uradiš nešto, ajde možeš da putuješ s tim. Jer mi kao pisci zapravo nikad, skoro nikad ne putujemo. Čak i naša predstava ima neki život da ide u inostranstvo, mislim, ne idemo. A ovde ovako lepo spakuješ sve zajedno i put pod noge i šta te briga. Od vas je pozorišta naručivala komade. Je li lagodnije, koliko je to moguće, piscu da piše poručbine ili da da sebi na volju o čemu želi da piše? Nema ništa gore nego kad tako treba da pišeš samo od sebe. To ja mislim retko i pisac radi. Da je poručbina odlična, pre svega što imaš ono deadline, ugovor i to je to. I kad te stave. I znam, skoro sam imala naručbinu od Telja 212 za novi komad i oni su hteli da mi stave neki normalan rok. Ja sam rekao, ne, stavite rok mnogo ranije, jer ako imam rok od 6 meseci, nikad ramo da pisati, nego lepo. 2 meseca, dosta, pa onda zagri stolicu i piši. Bolje kad se naručuju komadi, svakako. Poslednji poziv. Lot Polish Airlines objavlja polazak avion na liniji 572 za Varšavu. Dugo sam razmišljala šta je moje tajno mesto i poslednjih par godina se nekako jako često nalazim na ovom aerodromu, što ne bi bilo tako nešto mnogo neobično, da nije u pitanju to da živim na dve adrese. Živim u Bečićima, tako da je to taj čuveni let Beograd Tivat. I pored toga, naravno, putujem i poslovno, tako da sam primetila da neko u poslednje vreme, veći deo vremena provodim na aerodromu nego bilo gde drugde. I isto tako ono što je zanimljivo je da sam ja, pored toga što eto toliko putujem avionom, i osoba koja se jako boji aviona, imam fobiju, tako da je to još jedan trenutak u stvari koji bih napomenula, to je da je ovo mesto moje najveće sreće, odlaska dakle u Tivat, odnosno u Bečića, i najvećeg straha. I više puta sam se pitala o tom, kao kako je to moguće da osoba koja ima do te mere veliki strah od letenja nije nikad napisala komad koji se na ovaj ili na onaj način dešava u avionu, nego sam na primjer pisala da se dešavaju u vozovima i tako. I onda sam u stvari shvatila da bi to u stvari bilo neko moje verovatno najveće suočavanje sa strahom i da još uvijek nisam spremna na to. Tako da trenutak kada bude mogla onako sa punom pažnjom da radim na aerodromu, verovatno će biti trenutak kada ću taj strah prevazići pa moći i da pišemo o njemu. Lot Polish Airlines announces the departure of the flight number 572 to Warsaw, gate A3. Moja druga gošća je dramska spisateljica Olga Dimitrijević, moja bliska prijateljica i saradnica. Zdravo, Olga. Zdravo, Majo. Kako si? Evo, nije loše, nije loše.
Čujem da nisi ponovila pitanje za mene. Ne, nisam ponovila pitanje. Zapravo sam očekivala da ćeš me duže predstavljati nekako. Aha, da ti biografiju. Ali, dobro, ajde da krenemo prvo od onog momenta da ti i ja smo počele da radimo zajedno pre nekog vremena. A pošto tebi nije to ni prvi put da radiš ono kolaborativne projekte i da ih je bilo već nekoliko i sa Milanom Markovićem i sa Filipom, tvojim drugim gostom, i još drugi neki, prvo što me zanima, šta je ono što najviše voliš u tome kada radiš kolaborativne projekte sa nama? Nekako mi se, da, potrefilo da... da se na vrlo, ne baš sličan način, naravno, jer ste vi različiti ljudi, ali da postoji ta neka vrsta dopunjavanja da nešto, da ja nisam slična ni sa jednim od vas, u stvari. Da nije mi se nikad dogodilo da radim, što je dobro, kolaborativni projekat sa nekim koji je isti, koji ja, jer bi se vrlo pobili. Jer mislim da to isto postoji kao mogućnost kada radiš tako intenzivno s nekim projekat koji nije ko predstava. Radi se, mislim, takve vrste projekata autorski se radi i po... godinu dana, mislim, moraš da gledaš to. I kroz različite faze i sve ostalo. I mislim da je nemoguće takođe da radiš, mislim, sad nemoguće, meni ne bi bilo moguće da radim takvu vrstu procesa sa nekim ko mi nije blizak prijatelj. Čini mi se da smo mi imali sreće da smo se nekako sad svi sprijateljili i da imamo tu privilegiju da jedni s drugima komentarišemo. Nema te vrste sujete, u stvari, to ja mislim. Pa da, i kad pričamo o toj generaciji vašoj, to se najviše i najbolje videlo u seriji Jutro će promeniti sve, gde zaista ste profunkcionisali kao ta generacija i to je odmah naišlo na izuzetan odjek kod publike. Šta vam je tu bilo najznačajnije u radu na toj seriji? Pa meni prvo što nikad nisam radila pre toga za televiziju ozbiljno. Ja sam neke imala male izlete, ali je prvi put da sam radila nešto ovako veliko i definitivno ne bi ja to mogla uraditi da nije bilo Gorana i Vlade, reditelja i autora, kreatora serije, zato što su me oni, ja sam im rekao, vi ste me paralelno učili kako se to radi, jer mi na akademiji ne učimo da pišemo serije, mislim, učimo neke oblike, tako da sam ja uletela u to kao pisac iz pozorišta, u stvari, neko ko nije imao nikvo iskustvo, bez obzira na sve ovo prethodno, to se ne računa kad su u pitanju serije, apsolutno. I sve od početka i nekako sam ja učila i to mi je bilo najveći izazov. S obzirom na to iskustvo i na odi koliki je serija imala, na neki način možeš ili moraš po prirodi stvari da porediš sa svojim radom i učinkom u pozorištu. I zapravo bih htela malo da pričamo o tom nekom odnosu između kao masovnog medija i ovo koji nije toliko, koji nije uopšte toliko... Da, to u stvari, tek kasnije sam počela u stvari razmišljam o tome koliko je, naravno, različita vrsta rada u smislu pisanja, ali posle... nisam bila svesna toga kako to izgleda kad te ne gleda 300 nego 300.000, da, ali pošto ja nemam, to je definitivno razlika između mene i nekog verovatno normalnog čoveka koji ima društvene mreže. Ja sam pre par godina to ukinula i to te stvarno stavio u jedan potpuni vakum. Ja u stvari nisam bila svesna koliko to ima odjeka, nego sam tako saznala od ljudi. Onda malo odem googlom pa vidim neku kritiku, tako da i dan danas ja nemam tu vrstu svesti da je to toliko imalo odjeka, osim što su mi ljudi rekli. Kada ste otišle vas dve u Koreju, sa kojom idejom ste otišle? Šta ste želela da uradite? Mi nismo znali kakva će to predstava bude. Znali smo da ćemo nas dve da izvodimo, da ćemo biti to kao kompletni autori, ali opet s druge strane nismo znale kako će to da izgleda, da li će to da bude, ne znam, ono, putopis, da li će da bude prava predstava. I u stvari je to bio nekako najveći izazov da
da shvatimo kad smo imali sve te silne materijale koje smo doneli, iskustva, kako ćemo mi sad to da uobličimo i koja će da nam bude u stvari premisa i da li ćemo u stvari da glumimo. Tebe u principu sada u poslednje vreme, s obzirom da si ti čitala novu dramu i to, užasno zanima zapravo ovaj savremeni distopijski svet koji živimo, koji užasno liči na neke ono, naučno-fantastične romane iz 70-ih koji su sada otelotvoreni potpuno. I kao to si mi rekla da hoćeš da pišeš i o čovekolikim robotima. Ova nova drama je o nečemu malo opet drugačije, ali opet i slično na neki način. I uopšte kao koliki misliš da je ono taj potencijal ono savremene distopije kojim ćeš se baviti u narednom periodu. To je prvo pitanje. Aha, a drugo, ovo se odnosilo na dramsko stvaralaštvo, a drugo bi se zapravo odnosilo na to da li će ti to imati neke veze i sa budućim idejama oko autorskih projekata koje bi da radiš. Pa, da, i da li možeš sad da više razdvajaš ova dva ili je već polako nastao sinergija? Ne, čini mi se da nekako se sve to preliva jedno u drugo i do poslednje vreme se čini da nešto započnemo u nekoj drami, pa onda kao nije to bilo tad aktualno, samo ona klica i onda da nastavim u sledeće. Naprimer, konkretno u Bollywoodu sam dotakla malo temu ti kao lažnih realnosti, ali je akcenat bio na nečemu potpuno drugom, a sad mi se čini kao da sam samo tu klicu prenela u buduću dramu i krenula da se bavim u stvari tim nekim, ajde da kažem, ono, zemaljskim Disneylandima, odnosno ta neka, gde smo mi već sad potpuno se ta granica izbrisala između reality-a, ne mislim samo na reality programe, nego generalno na sve te neke, da kažemo, društvene igre i toga šta mi živimo u stvari danas, naravno sa digitalnom tehnologijom. Tako da je to definitivno nešto što ću sad u ovoj novoj drami da pokušam da obradim, a onda mislim, naš budući projekat, Olgini moj, koji već sad osmišljavamo, će se opet ticati neke vrste paralelnih stvarnosti i igara moći. U stvari su to neke društvene igre. Mislim da je to jedno nepregledno polje inspiracije. Hoće li taj Bollywood računati na nas? Ja vam ne igram. Ja imam bolji glas. Početak naše nove šanse. Uvek smo umeli da glumimo romanse. Moj izbor je predstava Komunitas na ispitu Saša Asentića i Ana Vojanović, koju sam imala prilike da gledam na 48. Vita festivalu. Izabrala sam tu predstavu iz nekoliko razloga, pre svega zato što mi je to bila ubedljivo, mislim da se nikada u životu nisam tako dobro provela u pozorištu, a isto tako predstava se igrala u Narodnom pozorištu, koje je meni jako značajno, i na Vita festivalu, koji je takođe festival koji je negde mene u potpunosti obeležio, odnosno moje stvaralaštvo dosta uticao na mene. Što se tiče same predstave, predstava ima tu divnu osobinu, a to je da uključuje publiku, odnosno inkluzivno u tom smislu, ali na vrlo pametan način uključuje publiku. Tako da sam imala prilike da se bavim, znači, pojmom zajedništva, odnosno načinom na koji možemo da stvaramo te neke, ajde da kažemo, zajednice u pozorištu, da vežbamo to, da to igramo kao neku društvenu igru. A isto tako, pošto je bio Bita festival, u mojoj, da kažem, grupi koju je vodila Minja Bogavac, koja je takođe moja klasička, pa mi je to bilo nekako super, je bio Ivan Medenica, sadašnji selektor Bitefa, Anja Suša, koja je bila tadašnji selektor Bitefa, i Jelena Bogavac, koja je režirala mnoge moje komade, tako da smo imali priliku da vidimo kako se svi mi ponašamo u određenoj situaciji kada nam je nametnuta neka uloga. Vas su od početka karijere pratile nagrade i zaista ne možete da se požalite. Upravo su vam vreme stizale. Koliko su vam one davale vetar u leđe, koliko su vas one preporučivale pozorištima da vas angažuju? Mene su malo iskreno prepadale nagrade. Posle sam i u stvari režirala komad moje nagrade Tomasa Benharda, koji se upravo bave time da u stvari nagrade ništa ne znači, što ja stvarno verujem da s jedne strane jeste tačno, zato što mogu i da te negde ukoče u razvoju, da misliš aha, sad imam nagrade, sad ne moram ništa, ne moram dalje da se razvijam. I
s jedne strane su mi znači ulivale naravno da ti daju negde mogućnost, otvaraju ti vrata i tako dalje, to je neminovno. I kad imaš te nagrade uvek ih napišeš u biografiji, šta ja znam. Ali opet sa druge strane daju ti neku dozu tereta da ti sad kao moraš da odgovoriš na neka očekivanja. Tu meni čak nisu ni nagrade toliko bilo problematično kao kad se desila ta pomarančina kora, pa sam ja sad mislila, o Bože, šta ću sad da radim? Ja sad moram napišem komad koji je bolji od ovoga. Stalno ti je neka vrsta kao presije da ti sad nešto moraš. I onda sam u stvari shvatila da je poenta da nikada ne dođeš u situaciju da misliš da si završio i da si kao time što si ne samo dobio nagradu, nego što su te drugi priznali kao autora da treba da se zaustaviš u sobstvenom razvoju i da uvek treba sebe ubacivati u neku situaciju da si opet na samim početcima u stvari. Eto, to je negde. I mnogi su očekivali da će Maja Pelević završiti u Londonu, u Njujorku, a zapravo su Bečići postali deo vas. Zbog čega? Šta je to? Ja sam od malena rekla vratit ću se u Bečiće. Ja sam tela, meni su svi iz Crne Gore i nekako sam tela kao mala jer imamo taj stan od uvek u Bečićima. I išla sam tamo leti, moji najstariji prijatelji su tamo, sve mi je tamo. Neko u Beč, neko u mali Beč, Bečiće. Da li možda lakše pišete tamo? Da, sve lakše. Lakše radim tamo, lakše živim, lakše razmišljam, lakše pišem. Naravno, to je jedna vrsta izolacije koja naravno nije potpuna, jer ja tamo imam jako puno prijatelja, a drugo što nekako je život drugačiji, opušteniji, imaš vremena za sve, imaš vremena radiš na sebi da čitaš. Nije samo pisanje u pitanju, nego i uopšte ta neka kontemplacija koja ti je potrebna. I nekako mi je lakše dole da ne radim ništa nego ovde. Ovde kad ne radim ništa, mislim to je naravno to kad mi ne radimo ništa, uvek nešto radimo, da li čitamo, pišemo, gledamo filmove, inspirišemo se. Ovde se ja osjećam loše jer svi nešto jure, žure, rade. Ja se osjećam kao neki besposličar, a dole mi je super. Posebno zimi kad su svi tako opušteni, šetam, gledam u more, plivam. O kojim temama razmišljate? Što trenutno radite i kakvi su vam planovi? Pa trenutno, napisala sam prvu ruku komada koju me je naručio Telje 212. Završila sam je sad baš pre jedno mesec dana, koja se zove Testirano na ljudima, koja bi trebalo se radi početkom sledeće sezone u Ateljeu. I sada trenutno u stvari se bavim tom dramom i dalje, pošto sad treba pišem drugu ruku. I to mi je na umu. I pripremam se za režiju Filipovog komada koji treba počnem da radim isto krajem ove sezone. Majo, hvala mnogo što ste bili gosti emisije Autoportret. Hvala vama.